Priča se da je zmajeva kugla davno bila jedna velika kugla. A zašto se podelilo u 7 kugli? To je bio bes bogova. Davno kada su svi ljudi bili pošteni, Bog je blagoslovio ljude i dao im zmajevu kuglu. Ljudi su sagradili svetu građevinu u koju su stavili zmajevu kuglu. Živeli su u miru, ali uskoro su se u njihovim glavama javile zle misli. Počeli su da koriste zmajevu kuglu samo da bi ostvarili ličnu korist. Počele su nesuglasice i Bog se naljutio. Podelio je kuglu na 7 delova i razasuo ih svuda po svetu. Tako je onemogućio ljude da koriste zmajevu kuglu u lične svrhe. Ali pohlepni ljudi su je uvek iznova nalazili. Jedan od njih je sakupio svih 7 kugli i time je stekao veliku moć. Postoji jedna legenda o zmaju, veruj da je sva deca znaju. Takve stvari večno traju, zbog čega mnogi još o njoj pričaju. O Bogu koji je davno ljudima moćnu kuglu podario, kako bi se san ostvario i čovek zemljom zagospodario. Snom sagradiše oni svet i tako živeše u miru. Ali uopšte nije bilo lako doleti neverovatnom ljudskom hiru, jer naša ćud beše i do danas ona ostala je čudna. Iskrena je bludna, za zlo budža, često prljava i mutna. Tad Bog podeli kuglu na 7 manjih delova i rasu ih po celom svetu u 7 smerova. Pa sad je potrebno se snaći i konkurenciju umaći, odabrati put najkraći, samo svih 7 ih pronaći. Jer samo onaj koji ima svih 7 može prizvati zmaja, s kojim celova ceremonija polako dolazi do kraja. Tad zmaj svom novom gospodaru ispunjava svaku želju, gde gospodar sam donosi odluku da li će sve da živi u veselju ili neće. Pa baš zbog toga svaku potragu kreće, da napokon jedni pred drugima pokažu svo svoje umeće. Ali ako kod njih ne postoje znaci snalaženja i sreće, oni vrlo brzo odustaće, ako ne sigurno umreće. A verni učenici pravde Goku Krilinija mača naučiše tehniku borbe s pomoć kornjačinog vrača. Shvatiše da ljudski um znatno oštri od mača, dobrota u njima jača i da se dobro uvek dobrim vraća. U veliku potragu za kuglama hrabro se dadoše i oni, s iskrenim ciljem da zvono pobedi jednom za svagda zazvoni. Na tom putu zlo je non stop sa traga htjelo da ih skloni, ali njihov duh i njihovu snagu retko šta moglo je da slomi. Ako želiš moć, vlast, snagu, pare, ugled, što pre pronađi sve zmajeve kugle. Ali ako nisi borac za kog bogovi su čuli, u toj potrazi ćeš zauvek da budeš na nuli. Put beše vrlo težak, a potraga naporna i duga, od istoka do zapada, sve do severa i juga. Za prevoz se koristilo brod, avion, oblak, pruga, jer meta pretrage beše baš cela zemaljska kugla. Pod morem na brdu, u gradu, šumi na selu, vredni tragači na delu zemlju prevrnuše celu. Nikakvu prepreku oni ne videše u odmoru, piću, jelu, jer ništa ne bi u stanju da im prekine akciju smelu. Moćni gospodar Pilav beše protivnik žilav, koji se vuku kroz celu priču ko teret veoma kilav. Doživljavao je teške blamove, imao brojne fanove, spada u mnoge klanove, stalno kovo mudre, al zle planove. A da su drevne stare priče potpuno istinite i tačne, o tome da velike sile su skoro uvek loše i mračne. Goku je uprko svemu uspeo i tu temu da našne, kada se borio protiv strašne armije crvene mašne. A ni onaj ninja Murosaki ne beše ko protivnik svaki. Ti lukavi i mračni likovi uopšte nisu ni naivni ni laki, pun prljavih trikova i raznih čudnih tikova. Uspeo je na kvarnjaka sebe da duplira u više zlih likova, al ni on ne beše prepreka malom hrabrom Goku Sanu, koji uspeo Murosaki da pobedi u jednom od dugom danu. Dobro se tuko nogom i rukom i zaradio manju ranu, al tog protivnika je zauvek on sklonio na stranu. I taman kad se činilo da je zlikovcima kraj, tad najđe Tao Pai sa velikom snagom kao zmaj, veoma vešt, plaćeni ubica s mnogo pokvarenih lica, ni malo naivan čikica, vrlo hitar kao ptica. Tada pobeđen Goku poseti Karin gospodara, visoke kule vladara i moćne vodice čuvara, koji uz malo muke oda mu velike snage tajnu i uz poštovanje ga nauči da primenjuje borbe tehniku sjajnu. Pa tako u još jednoj rundi Goku protiv Tao Paja, jer je rešio u tom meču da ide sasvim do kraja. Hrabro se borio i od duge tuče veoma umorio, a na kraju je Tao Paja ipak snagom oborio. Ako želiš moć, vlast, snagu, pare, ugled, što pre pronađi sve zmajeve kugle. Ali ako nisi borac za kog bogovi su čuli, u toj potrazi ćeš zauvek da budeš na nuli. Ako želiš moć, vlast, snagu, pare, ugled, što pre pronađi sve zmajeve kugle. Ali ako nisi borac za kog bogovi su čuli, u toj potrazi ćeš zauvek da budeš na nuli. Ugle, pazi, pa koji su to vrazi? To Goku gazi jer nastupa u svojoj punoj snazi na turniru, svom maniru, tako da na kraju uspe da svojom snagom i dobrotom pojede sve zloće u tanjiru. Pa je jednom za svagda rekao bandama s Bogom, jer je vežbao vredno s Bogom udarce rukom i nogom. Mnogo se trudio i ko klinac vreme za igru izgubio, ali je napokon zmaja iz vešnog sna probudio. A Goku ko Goku radi ono što drugi ne mogu, njegova iskrena dobrota prosto obara s nogu, a to je dokazao kad je svoje veštine borbe pokazao, kojima jednom za uvek svo zlo na svetu je smazao. Ovo je
Samo deo avanture malog Gokusana, Jamače Puara, Vrača, Bulme, Ulunga Krilina, Tenšihana, koje sam ja video kao najbolje iz mog ugla. Ostatak možete naći u serijalu Zmajeva kugla. Ako želiš moć, vlast, snagu, pare, ugled, što pre pronađi sve zmajeve kugle. Al ako nisi borac za kog bogovi su čuli, u toj potrazi ćeš zauvek da budeš na nuli. Ako želiš moć, vlast, snagu, pare, ugled, što pre pronađi sve zmajeve kugle. Al ako nisi borac za kog bogovi su čuli, u toj potrazi ćeš zauvek da budeš na nuli.